U novoj emisiji Veterinara bez granica otišli smo u Banatski dvor gde smo radili Rumino Tomi i kravice koje je u 9. mesecu graviditeta. Došlo je do perforacije mrežaca stranim telom i nalazila je se u teškom stanju. Nakon toga odlazimo do farme Tomić u Stajićevo. Oni su kupili kravice sa jedne farme gde su loše hranjene, uradili su jedno humano delo, a sada se bore da im vrate zdravstveni potencijal, jer, nažalost, zbog loše ishrane kod većine krava je narušena. I krenuo je novi radni dan. Danas imamo puno obaveza i sve na teritoriji severnog dela Srbije. Tačnije, evo nas u Banatskom dvoru. Na ovoj farmi sam radio operaciju pre godinu dana, krenuo saradnju sa ovim dragim ljudima i sa kolegom koji je ordinirajući veterinar na ovom terenu. Zaista je divno što zajedno sarađujemo, što se pomažemo, a sve sa ciljem da pomognemo našim pacijentima da sačuvamo njihov zdravstveni potencijal. Na ovoj farmi imamo negde oko 30 krava simentalske rase. Ova drugotelka, koja je negde oko 20 dana do telenja, nažalost ne uzima hranu, ima povišenu temperaturu koja spadne samo par sati nakon aplikacije antibiotika i nesteroidnog antiinflamatornog leka. Ali pre nego što smo mi došli, jedna kravica se do nje otelila, tako da bukvalno smo u ovom slučaju uzeli muštuluk. Jer dok su vlasnici nam objašnjavali šta je sa kravicom, mi smo prvi primetili ovo telence iza kravice do, tako da eto na ovoj farmi se danas i uvećalo brojno stanje za jednu kravicu koja će svakako se pridružiti stadu i biti rekorderka što se tiče proizvodnje mleka. Ova farma ima perspektivu, zato što ima sve starosne kategorije, teliće i junad i remont stada je odličan. Kravicu zbog koje smo došli moramo izvesti napolje jer smo radili dijagnostiku i konstatovali da imamo problem sa stranim telom koji se nalazi najverovatnije u predželucima. Ona je u jako lošem stanju, vrlo čudno zauzima položaj glave sa ispruženim vratom kad guta hranu i kad preživa i pri tome bolno ječi. Zbog toga sumnjamo da je strano telo verovatno u mrežavcu i da se negde zabolo ispod same kardije, odnosno mesta gde jednjak ulazi u same predželuce. Prvo što radimo jeste priprema operacionog polja. Radimo brijanje. Uvek brijem šire područje oko mesta gde ću postaviti rez. Nakon toga životinje aplikujem u venu ksilazin. Ksilazin je jako dobar zato što kod preživara izaziva potpuno odsustvo bola. Međutim, vidite, pošto je ova kravica iznemogla, ona je od ove doze ksilazina koji je tačno određen na osnovu njene telesne težine, nažalost, legla. I sad moramo sačekati da malo ipak se ksilazin izmetaboliše da bi ona ustala, jer ruminotomiju jedino možemo raditi na stojećoj životinji. A ona izgleda baš zaspala i neće nikako da se probudi da ustane. U ovakvim slučajima koji se vrlo često dešavaju, sačekamo par desetina minuta. I vrlo brzo životinja, evo vidite, za neki desetak minuta ponovo na nogama. Shvatili smo da je ovde previše...
ta još da se uključi postoperativno u terapiju. Dajemo beta-laktamske antibiotike u kombinaciji sa OTC-om. Vrlo je bitno kada bitno da se sagleda i da se iz toga nešto nauči. Iz Vanatskog dvora, kasno uveče, evo me u Stajićevu na farmi Tomić. Negde je oko 6 sati uveče, ali nažalost sad kratko traje dan. Da je leto, već bi bilo dnevno svetlo, a u ovom slučaju prinuđen sam da radim intervenciju pod svetlosti lampe. Tomići su kupili kravice sa jedne farme koje su bile u jako lošim uslovima ishrane i nege. U jako lošoj su kondiciji i nažalost odmah nakon transporta tri kravice koje su visoko gravidne nisu mogle da ustanu. Uradili smo biohemijsku analizu krvi prethodnog dana, videli da imamo jako velik pad albumina i totalnih proteina, da pritom imamo i pad fosfora i magnezijuma i sada pokušavamo to da im nadoknadimo. Nažalost, trenutno na tržištu nemamo infuzioni preparat koji u sebi ima aminokiseline, jer bi tako vrlo brzo podigli nivo proteina u krvi, što je značajno da bi se podigao koloidno-osmotski, odnosno onkotski pritisak, koji je vrlo bitan za metabolizam tečnosti u organizmu. Pa u ovom slučaju nadoknađujemo taj fosfor i magnezijum koji nedostaje, a nadamo se da ćemo za 5 dana uspeti da dođemo do infuzionog rastvora aminokiselina i da ćemo im to uključiti u terapiju. Naravno, imamo preparat koji u sebi ima aminokiseline, ali isključivo je namenjen za peroralno davanje, pa ćemo im i to dati u narednom periodu. Inače, na farmi Tomić krave imaju odličan balansiran obrok. Nažalost, da se ovaj problem nije desio, verovatno vrlo brzo bi uneli dovoljnu količinu nutritivnih elemenata putem obroka i kravice bi se oporavile. Inače, Tomići su uzeli 60 krava sa te farme, 57 je dobro, krenule su da uzimaju kvalitetan obrok i već značajno popravile svoju telesnu kondiciju. Ove kravice su u problemu zato što se nalazile u zadnjoj trećini graviditeta. Evo ga i vlasnik, Jugoslav Tomić, jedan ugledan farmer koji godinama ostvaruje rekordnu proizvodnju mleka i zaista je napravio imanje za primer. Kravice se nalaze na zemljanoj podlozi u ovom hangaru, to je idealno za ležeće krave da se minimalno povredi da ne bi nastale dekubitalne rane. Odmah nakon davanja preparata koji u sebi sadrži magnezijum i fosfor, one pokušavaju da ustanu. Naravno da bi trebalo da uključimo i taj infuzivni rator aminokiselina koga ćemo obezbediti, nadam se, u narednom periodu i ove kravice će ustati za nekih 7 do 8 dana, jer toliko im treba kad su u ovako lošoj kondiciji, ovako lošoj stanju. Da ih nije kupio Jugoslav i da ih nije dovezao na svoju farmu, verovatno bi vrlo brzo uginule na toj farmi, jer kako sam saznao, pri uzimanju anamneze, ove kravice su bukvalno jele samo slamu već par meseci unazad, bez vitaminsko-mineralnog dodatka, reč je o grlima vrhunske genetike. Sve ćemo ispratiti u narednom periodu, primeniti terapiju prema terapijskom protokolu. Evo vidite, ova kravica koja nepomično ležala, sada već pokušava da ustane. Na farmi Tomić ima oko 350 grla, tu su kravice i junice u odličnoj kondiciji, tu su konji.
jer zaista vlasnici pripreme dovoljno hrane za svoje životinje, a i trude se da izbalansiraju obrok kako treba. Evo sada ćete vidjeti kako kravice izgledaju u proizvodnji, kravice koje su oteljene i odgajene na ovoj farmi. I evo vidite, u ovoj štali se nalaze muzna grla. Sa ova grla koje su u odličnoj kondiciji su kravice sa farme, a ove mršave kravice su kravice koje su kupljene sa druge farme pre 3 dana. One uzimaju obrok koji je balansiran kako treba i očekujemo da će se oporaviti u narednom periodu. U ovom drugom objektu su krave u laktaciji. One su u odličnoj kondiciji zato što tokom 365 dana se brine o tome šta će im se dati u obroku. Zato ostvaruju rekordnu proizvodnju mlijeka, a verujemo da će i ovih 60 kravica koje su došle na farmu se isto oporaviti i da će ući u proizvodnju kako treba, da će njihov uzgoj biti ekonomičan. Jer uslov da bi se ekonomično bavili mlekarskom proizvodnjom, da obezbedite pre svega obrok kakav treba vašim životinjama i nakon toga da se bavite genetikom u smislu uvođenja bikova za osemenjavanje vaših krava predisponiranih na visoku proizvodnju mlijeka. Samo na taj način imat ćete proizvodnju po grlu toliku da će vaša proizvodnja biti ekonomična, a opstanak izvestan.